Da, čuo sam vesti. Pa, nisam ni očekivao da će se naći ni među izabranom trojkom, ni među onih 12. Znači, što kaže naš narod prema svecu i tropar, i tako, ne bi ja da komentarišem, ima pametnijih poslova koje mogu da se bavim trenutno, što i činim. Pa ne gledam neke filmove, snimljeno je to davno, pomalo je možda i grubo, ali ima neke simbolike. U centru jednog sela dominiraju neke slike koje izgledaju vrlo prozaično naspram nebeske dubine. Kao što i vesti o tome čije su te rukopise izabrali, što deluju tako prozaično, mislim. Sve je namešteno, ovde se sve namešta, a i kako bi drugačije. U tranzicionim društvima je tako. Nema iznadženja i ne može ih biti. I neće ih biti. Najbolji rukopisi se sklanjaju i eliminišu na vreme. To je čim stignu na neki konkurs. Pa, ne. Eto, pokušavam nešto da sklopim. Neki mali film od onog što su možda moji stihovi i od onog što je lokalna boja. Ne znam, postoji neka veza između Mišenovca i Ivanja na Radanu, između Homolja i Radana. Vidjet ćeš kad bude bio gotov taj filmčić i kad bude bio postavljen. Ne znam ko su. Ne znam ko su, na kraju krajeva vidjet ćemo kad te knjige objave, prošle ćemo ih. Pa ćemo da vidimo. Svako čudo za 3 dana. Dobro. Zdravo. Čujemo se. Peto snivanje sna, Jetra. Sanjao sam neprohodne šume, dubrave, visove plavetne, stolicu, bukove šume, nisku travu, žbunje leske, predele u kojima bih sagradio muzej nemogućeg ratara, Bačiju, crkvu posvećenu Vaznesenju i kulu tumača snova. Umesto što često misliš o nemogućim stvarima, mogo bi da odeš kod lekara i da ti pogleda jetru, jer vremenom se začepe krvni sudovi jetre, kaže jedan od mojih sinova. U ovoj zemlji nema više vune za pletenje čarapa, džempera za tkanje ćilimova. Snovi se ovdje iskrcavaju na belinu hartije, ne kao kolonijalna roba, već kao patrljci pravih snova, pravih sećanja.
linija života na dlanu nije neprekidna, isprekidana i možda još 2-3 decenije će važiti raspored časova koji sada važi, ali zakasnalost u mnogo čemu se potpisivala na svim crtama lica. Knjiga snova nikada neće biti ono što nije sanjano. Sanjao sam mali potok, plitku vodu i providnu, bele cigane i papiruse na kojima su zapisane tajne, Božju kravicu, daždevnjaka i Moaru Parazitu. Panj i cepanje panja, dubok vir pod vodenicom, oblake i slike nejasne i tamne, i sve je promicalo, oticalo kao voda preko kamena. Sanjao sam prelivanje. Probudio sam se. Bele se zidovi kao samrti pokrov. Mali potok, savet da slobodno mogu računati na svoje snage, plitka voda, providna, znak sreće. Cigani, prevrtljivost u ljubavi. Papirus, postoje mnogi problemi koji zahtevaju hitno razrešenje. Tajna, odavanje tajne je sramotno delo, a saznavanje, sticanje novih prijatelja. Božja kravica, daždevnjak, radovaćete se. Moara Parasita, napredak u poslovima. Panj i cepanje panja, znak loših vremena i ljudske zlobe. Bogatstvo ispod ruke. Treba je samo pružiti. Vir, čuvaš nečiju tajnu. Oblak, neka nejasna situacija počinje da se zamagljuje, tamno i nejasno. Predznak bolesti, prepirka, prelivanje, znak izobilja. Nije problem objaviti knjigu. Svaka knjiga se može objaviti u 100, 200, 300, 500 primjeraka. Kako objaviti
neku knjigu u mnogo većem broju primjeraka danas. Kad je reč o stihovima pisanim godinama, o rukopisima romana pisanim decenijama, i kad je reč o živoj reči, reči koja se upravo izgovara, kome više verovati, živoj reči ili onoj koja se ustajala od čekanja da bude objavljena, odštampana, dostupna za druge. Ne jedan svoj roman, mnoge sam svoje romane prerađivao. I sad, glupo je navoditi i pričati o tome u mojim beležnicama, dnevnicima. O tome postoji tragovi, građa. Zatim, mislim da je glupo govoriti o nekom romanu koji je štampan u 200, 300, 500 primjeraka, kako je nastajao, o nekom romanu koji je zatim prerađivan. Krajem 2012. i 2013. godine ja sam u stvari napisao jedan relativno po obimu veliki roman kome sam dao naslov Cjelomudri ovog sveta. Taj rukopis, kažem, ogroman, poslao sam na jedan konkurs i kako vidim tamo nije prošao, ali ne samo na tom konkursu, taj roman ne bi prošao ni nekim drugim konkursima da postaje normalni konkursi na ovim prostorima izdavačkim. I šta čovjek da čini? Da sednem i da ponovo radim na tom romanu, da ga možda sažmem, da ono što mi se možda činilo da je kabasto, da to skrešem, kao što obično čine seljaci s jeseni i pisci tokom vremena. Ne znam, vidjet ću. Ostavljam ovaj trag o tome, jer može da bude zanimljiv za istraživače. Oni dolaze iz najneočekivanih pravaca, doći će, istraživat će, vidjet će. To što se 2013. godine zove Cjelomudri ovog sveta, to je neka vrsta enciklopedije jedne nemoguće knjige. I o tome ima sačuvanih tragova, ukoričenih, tako da o tome mogu da se napišu knjige, vjerojatno će kroz vreme biti napisane. To što to nije zavredilo pažnju aktuelnih nametača, jer očigledno je da u tim žirima sede nametači, pa to je i prirodno. Uvek je bilo i bit će. Svaki odbir legitimiše. Svaka reč određuje. Tako da i činjenica da taj rukopis o kome je reč nije zavredio pažnju nekog žirija, govori za sebe u izvesnom smislu. I šta tu više da se govori, da se kaže? Kad bi spomenuo imena članova tog žirija i kad bi spomenuo o kome je žiriju reč, dao bih im na značenju koji ti ljudi niti su imali, niti će imati ni ovoga, ni onoga sveta. I tačka.